Fokus grupa o bezbednosti u zajednici organizovana je kao jedna od pripremnih aktivnosti na izradi lokalnog akcionog plana za primjenu agende žene, mir, bezbednost Ujedinjenih nacija, odnosno za definisanje nacionalnog akcionog plana koji treba da bude usvojen za rezoluciju 1325 Saveta bezbednosti, koja je obavezujuća u svim evropskim zemljama. Glavna tema je opšta bezbednost građana u svim aspektima. Pirot je prvi u nizu od tri grada u Srbiji gde vodimo fokus grupe sa željom da dobijemo što preciznije odgovore, sugestije, zaključke, predloge kako da se ova tema, naša lična bezbednost svakog od nas, žene, muškarca, naročito mladih, naročito devojaka, devojčica, dece, kako mi to kažemo, spusti na nivo, odnosno kako da se slušaju potrebe građanki i građana. Imamo iskustvo u tome. Razgovor vođen u Pirotu biće predstavljen u formi izveštaja i biće prezentovan zajedno sa ostalima OEPS-u koji podržava ovaj projekat, kao i nadležnom ministarstvu zaduženom za izradu trećeg nacionalnog akcionog plana. Malo smo izgubili iz vida postojanje tog dokumenta i njegov uticaj na naše svakodnevne živote. I tu je sada negde naša uloga i uloga mnogih, nismo mi jedini, da to malo približimo, da malo svi zajedno o tome porazgovaramo, jer bezbednost je nešto što se svih nas tiče na svakom koraku, a kada je tu i rodna ravnopravnost i to nas je tiče na svakom koraku, onda imamo jednu dobru vezu. Ono što radi taj dokument, šta je njegova glavna poruka, to je da žene postaju akteri bezbednosti. Predsjednica Skupštine grada Milena Dimitrijević ocenjuje da je skup u Pirotu bio dobra prilika za analiziranje situacije na lokalu kada je reč o bezbednosti, da bi se videlo sa koliko uspeha su realizovane dosadašnje aktivnosti, da bi se izdvojili problemi i definisale mogućnosti za poboljšanje međusektorske saradnje. Ljudska bezbednost je preduslov razvoja svake zajednice, pa i naše lokalne samouprave. O tome se puno brine. Mnogo tih ciljeva je uneto u naše lokalne strateške dokumente, počev od strategije za unapređenje bezbednosti, potom LAP za javno zdravlje, zatim lokalni akcioni plan za rodnu ravnopravnost, jer ljudska bezbednost nije samo fizička bezbednost. To je praktično opseg ostvarivanja ljudskih prava. Želimo da grad Pirot bude jedna sigurna sredina gde će se ljudi osjećati bezbedno i gde mogu da ostvare sve svoje potencijale. Prema podacima istraživanja iz 2018. godine o analizi stanja u Pirotu, 70% Piroćanaca izjasnilo se da se osjeća bezbedno, što može u mnogome da bude poboljšano, kaže Milena Dimitrijević, i dodaje da je potrebno da se sprovede i rodna procena bezbednosti.